kažem, prosto mi je neprijatno s obzirom na ovo prvenstvo da na kraju razgovaramo o tome da li ćemo ostati ili nećemo ostati. Sticaj okolnosti bio takav, ali ova ekipa je zavredila zajedno sa tobom takvu pažnju da ovom prvenstvu govorimo kao dobrom prvenstvu. Nažalost, ove tri utakmice su doprinile tome da strepimo. Na kraju krajeva, kada zaokružimo ovo prvenstvo, procenit ćemo da je zaista bilo mnogo toga dobro. Prvo, stvarno bi čestito ekipi Proletera. Stvarno su jedna ekipa koja stvarno dobro igra to cijele sezone. Sigurno im fali u rotaciji Lalić, broj 4, videli ste da je jako malo igra i sad prošle nedelje. Ali što se tiče nas, jednostavno smo ušli u tu zonu komfora posle 12-8 i niko nismo uspeli da pronađemo tu pravu igru i to je za njih, a i za mene kao trenera, opomena ozbiljna, a to je da opuštenje nema sve dok se ne odigra to poslednje 26. kolo, kada pričamo o ovom rangu takmičenja. Nažalost, ova utakmica trebala se završiti mnogo ranije, još u drugoj, trećoj četvrtini, da jednostavno te neke stvari i situacije na terenu rešavamo mnogo zrelije i da ne gubimo ove istavisti. Na kraju smo počeli, kad utakmica bila rešena, na prenosu smo izgubili neke lopte, mislim da je problem i koncentracija, ali dobro, o tome treba i tekako raditi i da znate i njima, Letero i nama, već se približava i svi već odbrojavaju dane kada će se završi sezon. Želim da, žao mi je što opet publika nije bilo u velikom broju, možda i termin koji smo odigrali, ali bih stvarno volio da posljednje kolo kada budemo igrali protiv Plane hala bude puna, jer ovi momci su stvarno to zaslužili i za ove već druga godina stvarno smo igrali neku košarku o kojoj ne priča samo Pirot nego i šire. Upravo tako, mada u nekim momentima utakmice bilo je nekih oscilacija koje je trebalo razumeti. Sam značaj utakmice, neki pritisak, treba dobiti, moramo dobiti jednu od ove tri. Pa da, kako se prvenstvo približavali kad su oni shvatili da moraju neke utakmice da pobeđu, očigledno da postaje dodatan pritisak od igrača. Ali dobro, znate kako, važno je da smo pobedili, o pobedi se ne gleda u zube, ali mnogo je bitno da se ne dešava opuštenje, već da u ponekad krajem spravimo tu utakmicu protiv Vojvodine, ekipa koja, sećate se, igra jako čvrsto i agresivno, ako budemo napadali pressing kao što smo danas napadali, neće biti dobro.